Premijer Srbije Aleksandar Vučić popodne je posetio rudarsko-topioničarski basen Bor i izjavio da će država zadržati većinski udeo u tom preduzeću, kao i da će topionica biti završena. Sindikati Borskog basena podržavaju taj plan, kao i izmene zakona o radu. A u Boru je Vesna Demjanić-Branković. Vesna, ti si pratila sastanak premijera i radnika RTB Bora. Šta im je poručio, šta oni njemu? Tako je, Branko, pred više od 1000 rudara premijer Vučić je rešio nedoumicu. Rudarsko-topioničarski basen Bor ostaje u većinskom državnom vlasništvu, a strateški partner će biti zadužen za manjinski deo. Međutim, pre svega toga biće završena topionica, za to su potrebne sredstva. 30 miliona evra obezbedit će država, 30 miliona evra treba da obezbedi rudarsko-topioničarski basen Bor. Na koji način, pitamo gosta Dnevnika premijera Vučića. Gospodine Vučiću, odakle računica da je bolje da država zadrži većinski udeo u Boru? Zato što imamo istražena nalazišta za sigurnih narednih 55 godina po onome što pokazuju prva iskopavanja na nekim drugim mestima koje su obavile pojedine zapadne kompanije. Znači da je moguće da imamo i za više od narednih 100 godina nalazišta i ne samo bakra, već i zlata i srebra. Sa druge strane, ovde je pitanje ozbiljnog i odgovornog menadžmenta. Možemo li mi da budemo odgovorniji nego što smo bili do sad, možemo li mi kroz nadzorni odbor da kontrolišemo i poslovanje RTB-a i... Pa hoćete moći? Morat ćemo, čuli ste da to nisam krio od radnika i da i ono što njima nije prijalo da sam govorio, kao što ja nisam baš čuo samo ono što mi se dopadalo, ali mislim da ono što su oni poštovali to je da sam smeo pred njih 1000 da dođem, stvarnih i pravih radnika, oni koji najteže poslove obavljaju, rudara i svih ostalih, dakle vozača, dampera, kamiona, bagera, buldozera, i mislim da oni veruju u to i znaju da ako se nešto kaže da je država odlučna da to uradi. Sad, posle toga nadam se da ćemo uspeti da pronađemo manjinskog strateškog partnera, jer su nam oni potrebni za nove rudnike, za nova iskopavanja, za nova nalazišta, dakle da ne bismo dalje izdvajali svoj ili isključivo svoj novac, ali završetak nove topionice znači mnogo više novca za nas. Ukoliko bismo uspeli i koncentrat da uvezemo, trenutno ima koncentrate koji možemo da nađemo, mogli bismo da dođemo i do, neki kažu 80.000 tona, ja mislim da su preterivanja, ali i do 60.000 tona, što bi dramatično uvećalo našu proizvodnju, podstaklo izvoz. Ovde je 97% onoga što se proizvede, što se izlije, ide u izvoz, dakle to bi bila dobra veza celo Srbije. I smanjilo bi troškove proizvodnje za $500. $500, dakle, po toni. $500 po toni, ako računate ovoliku proizvodnju o kojoj sam govorio, onda možete da vidite koliki su to milioni evra. I kakva je dinamika? Kada se očekuje završetak topionice i odakle je novac 30 miliona, vi, vlada i 30 RTB? Sad je način da postoji, sešću sa Dušanom Vujovićem i to ćemo u narednim danima da rešimo. Imamo mi deo novca predviđen za firmu u restrukturiranju, dakle u Fondu za razvoj. Čuvali smo to i za otpremnine i za mnoge druge stvari, za one firme gde ne možemo da pronađemo strateškog partnera. Mi mislimo, videli ste da radovi dobro napreduju, da je to mnogo urađeno u prethodnih 6 meseci, rekao bih gotovo godinu dana, da ako to uspemo da završimo do kraja godine da bi bio ogroman uspeh, ali ja računam do kraja januara svakako da završimo sve i onda nam je potrebno negde od 3 do 9 meseci da pokušamo da to ne bude više od 6 meseci, da sve krene da funkcioniše. Predstavnici sindikata radnika koji su bili ovde dali su podršku i tom planu da država ostane većinski vlasnik i dali su podršku zakonu o radu, ali su imali pojedine nedoumice. Predlažem da čujemo koje nedoumice, pa se vraćamo sa komentarom. Mi smo tu da ispoštujemo vas, ali da vas volimo ne možemo, zato što vidjet ćemo kada uložite novac i da li sve to što ste rekli danas ćete da ostvarite. Pitam vas, dokad ćete da trpite nerad u Beogradu ljudi oko vas? Dokad ćete da podržavate sindikalce koje je stvorio vlast još za vreme Zorana Đinđića? Dokad će da vas ocenjuju ljudi koji zastupaju sami sebe? Što ih ne hapsite? Problemi su da nijedan od rudara koji su prisutni ovde ne zna kada će po bilo kom prethodnom zakonu o radu ili budućem zakonu o radu da ode u penziju.
Evo, čuli smo komentare gospodine Vučiću, kako će Zakon o radu zaštititi rudare, čuli smo problem beneficiranog radnog staža, odlaska u penziju i kako ćete se izboriti? Nijedan zakon na kugli zemaljskoj ne može da zaštiti nepostojanje privredne aktivnosti. Zakon smo doneli da bismo povećali privrednu aktivnost. Postavili ste mi pitanje onako kako se postavlja pitanje svuda u Srbiji. Vi kao vrsta novinara nemojte da se ljutite, ponekad mislim da je to pogrešan način. A neće nikoga da štiti ništa nigde. Dakle, naš posao je da obezbedimo fleksibilno tržište rada i da oni koji rade, kako je to rekao, mislim da je Miljković, prezime tom lideru sindikata rudaru, on je rekao, hoću da radim, mi radnici, mi rudari se ne plašimo posla, samo nas sklonite neradnike, oni su rekli iz Beograda, ja ne mislim da su neradnici vezani za gradove ili opštine, već da ih ima svuda, kao što i radnika dobrih ima svuda, dakle, to je njihov zahtev. Nema tu velike filozofije. Napravili smo nešto što je u skladu sa evropskim standardima, nešto što su svi priznali kao reformski zakon, nešto što svi prećutkuju da nam je obezbedila najniže kamatne stope za moguće zaduživanje u modernoj istoriji Srbije, a ne našom krivicom smo došli do toga da smo danas prezaduženi, već krivicom onih koji su otpustili ovolike radnike, koji su uništili radništvo u Srbiji, koji nam danas drže predavanje o tome koliko će da bude otpuštenih radnika. Dakle, pravimo zdravu privredu, pravimo zdravije odnose, razvijamo konkurenciju. U toj konkurenciji radnik će da uspe, neradnik neće da uspe i nema tu velike filozofije. To je najčistiji sistem koji može da postoji. To je tržište. Za to smo se borili. To jesu reforme i to ceo sve danas priznaje. Nikome se, kao što ste videli, ni ovde nisam dodvoravao, a nije mi bilo lako da govorim pred 1000 rudara, pred 1000 radnika, dakle, ali ja mislim da su oni razumeli. Na kraju ste videli da su veoma poštovali to što sam smeo da dođem, da im kažem šta mislim i oni su u svoju državu. Ne misle oni da im je zakon ni bolji ni lošiji, niti ih to naročito interesuje. Ali oni traže veću inspekciju rada. Tako je, i to je ono što smo im obećali. Dakle, poslodavci su zadovoljniji danas, ne mislim u odnosu na radnike, naš posao je da štitimo i radnike i poslodavce. Zadovoljniji su u smislu i lakšeg zapošljavanja, manjeg opterećenja propisima, birokratskih procedura i za otpuštanje, tako da. Ali sad ćemo, prijatelji, da vidimo svaki put da li ste vi te radnike prijavili ili vam radnici rade na crno. Da li poštujete prava radnika ili ne poštujete prava radnika. I sad ćemo imati neuporedivo šira ovlašćenja nego što su to bila ranije. Ali tu nije reč o zaštiti, tu je reč pre svega o tome da se poštuju zakonske obaveze koje proizlaze za poslodavce iz naših zakona, što mi do danas nismo radili. Što mi do danas jednostavno nismo radili. I to vi ljudi očekuju. Oni očekuju da imaju mogućnost da proizvedu, da rade. Videli ste, se nisu bunili ni za strateškog partnera. Oni znaju da država ne može da ispumpava novac doveka i država će da potraži manjinskog strateškog partnera, a nećemo da uzimamo većinskog, jer ja mislim da se pokazalo iz mnogo razloga i zbog toga što mislimo da su nalazišta mnogo značajnija, ali se pokazalo na primjeru Air Srbije da to odlično funkcioniše. Kad se mi, Srbi, malo sklonimo iz menadžmenta dok ne naučimo u narednih 10 godina kako domaćinski da upravljamo novcem, kad neki drugi to rade umesto nas, a ostane u našem vlasništvu, vidite kako ta firma može izvanredno da funkcioniše i dobro da radi. Ja mislim da ovde nisam govorio o menadžmentu, niti mislim da je to u ovom trenutku ključno pitanje, ali završetkom ove topionice, koja ovako prelepo izgleda kao što ste videli, mislim da povećat ćemo naš GDP, povećat ćemo naš izvoz, jer odavde 97% ide u izvoz, dakle, kao što sam rekao, istovremeno radnici će videti svoju budućnost, ali to će biti i za njihovu decu i za decu njihove dece, jer ovaj rudnik koji radi od 1903. godine, siguran sam da će moći bar još 60 godina da radi. I za kraj, druga vest danas da je održana donatorska konferencija, ima dosta nejasnoća koliko smo u stvari dobili kredita, koliko bespovratnih sredstava od te milijarde evra. A ja čekam sutra da vidim konačan izveštaj i veoma sam zahvalan svim prijateljima širom sveta koji su učestvovali na donatorskoj konferenciji. Hvala im na ogromnom novcu koji su nam dali. To je od njihovih poreskih obveznika, nije od naših. Mi njima nismo ništa dali, oni nama jesu. Mnogo im hvala, ali to naravno nije ono koliko se govori. Da je to onoliko koliko se govori. Vidite ovaj stup pored livnice? Da je to toliko, popeo bih se na taj stup i rekao da Srbija uz strukturne reforme je spasena. Nije ni 10 puta manje od toga, ali i to što smo dobili, mnogo im hvala. Narodu ćemo sutra i preko sutra da objasnimo. Mi ćemo da vidimo da li ćemo da uzimamo te njihove kredite, pošto se više sa kreditima ne zalećemo. Na kredite smo inače naterani da uzimamo zbog onih nesposobnih
političara u Srbiji koji su dizali penzije i plate kad im je padalo na pamet pred izbore, nisu znali ništa drugo da ponude narodu, nikakvu ozbiljnu politiku i ozbiljne reforme. Vidjet ćemo da li ćemo da uzimamo kredite. Za ono što su bespovratna sredstva, to je nekoliko desetina miliona evra. Hvala im na tome, to je za našu zemlju ogroman novac, ali Srbija će umeti sama da izađe iz krize i problema koji su poplavama naneti, posebno u elektroenergetskom sektoru. Mi bismo čak i ove godine imali privredni rast da nije bilo poplava, posebno problema sa elektroenergetskim sektorom. Imaćemo minimalnu recesiju, ali ćemo umeti i uspeti sami da se iz toga izvučemo. Svakako ta pomoć je dobrodošla i beskrajno smo zahvalni i evropskim i svim drugim našim partnerima. Vama hvala što ste Hvala vam. govorili za RTS. Toliko za ovo javljanje iz Bora. Branko. Hvala, Vesna Damjanić-Branković javila se iz Bora.